Naš gost ovoga jutra, potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova, Ivica Dačić. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobrodošli u naše novo jutro, nakon svih ovih dešavanja. Znate šta, mislim, ja sad moram da, samo posle ove vesti, znači svakako još jednom da apelujem na sve učesnike u saobraćaju, zaista da budu veoma, veoma oprezni. I ovde po izveštajima koje sam dobio od saobraćajne policije, još se pravi uviđaj, ali da u principu izgleda da je vozač putničkog automobila u stvari kriv za nesreću, da je skrenuo u pogrešnu traku i udario direktno u autobus, traku koja ide u suprotnom smeru. Ali kažem još jednom, ja uvijek kada dajem ta informacija, moram da kažem da je to informacija koju dobijem od policije sada, da li će uviđaj tako to pokazati ili ne. Ali nevezano od toga, to su ovo već nekoliko dana imamo zaista jednu pojačanu kontrolu u saobraćaju i dosta ljudi ima. Znate, ja nisam odavno bio ministar unutrašnjih poslova i malo sam izgubio tu vezu ovih 10 godina koliko nisam bio, pa nisam ni pratio kako to ide. Ali znate šta, juče sam na primjer video da je jedan priveden sa 3,8 promila alkohola. Ne znam kako čovjek može da živi sa 3,8. Alkohola u krvi. Tako da, eto, još jedan apel zaista. Mislim, pazite, toliko ima tih morbidnih stvari, ovo što se ta saobraćajna nesreća, onda ovo ubistvo koje je bilo pre neki dan, gde je policija uhapsila 2 maloletna lica i predala ih tužilaštvu. Oni su svakako, po onome što su rekli u policiji, prvi se branio ćutanjem, a drugi je rekao da su bili tamo, ima tako reći priznao da su oni bili ti. Pošto je to rad na identifikaciji potrajao, jer je policija morala se obratiti drugim zgradama okolo da vidi da li ima neke kamera odakle bi to moglo da se vidi. Pa onda je jutro sada još jedan slučaj posle nekoliko dana. Opet je sada neko nepoznato lice iz vazdušne puške pogodilo jedno dete. Iz vazdušne puške? U butinu noge. A to u Beogradu? Pa da, u Beogradu na opštini Stari Grad. Znate, vi sada pre neki dan to je bilo u Sarajevskoj ulici i tako dalje. Zaista, stvarno, ili ne znam, ovaj morbidni događaj od juče, ako ste pratili, da je čovjek došao i priznao da je on zakopao oca u stvari u toj svojoj kući da bi mogao da ostvaruje pravo na penziju i ostale prihode. Ja zaista apelujem na... Evo i danas u selu Dubnica, nadomak Sjenice, dogodilo se ubistvo starije žene. Mediji izveštavaju da je snaja ubila svekrvu i nakon toga pobegla. Otkriven zločin, uhapšena žena sa sumnjičim. Žena je uhapšena, reč je, ona je nemačka državljana žena. Mislim, reč je o Bošnjacima, odnosno ta žena je došla iz Nemačke, najka, i eto, ubila šta je ona svekrva. I policija je naravno uvek otkrila počinioce, ali ako možemo nešto da uradimo na prevenciji svih tih stvari, mislim da bi to bilo od velike koristi za građana. Svi treba da znaju da niko ne može da pobegne od policije. Jer znate šta, na kraju krajeva i ovdje je bilo reč o kameri jednoj sa marketa u ovom parku. Uvek vi kada se to desi, znate, potrebno je nekoliko sati da policija samo vidi ko je u pitanju i da dođe do pravih podataka šta se u stvari tu desilo, ali nema bežanja od policije i od pravosuđa ukoliko
se utvrdi da je neko počinio takav zločin. E sad, kad pričamo o tome, evo, jedan dnevni list je objavio naslov Huliganstvo nadire zbog nepravne države. Tu se govori da društvo nedovoljno brine o nasilju. Kao u slučaju škole, osnovne škole Vladislav Lipnikar, kao u slučaju Dubone Malog Orašja, tako evo sada jedan tragičan slučaj se opet politički... Ja sam adekvatna i nisam adekvatna lično za tako nešto, zato što i kad sam bio prošli put ministar, to je bilo od 2008. do 2014. godine, hoću da kažem i u vreme prethodne vlasti, slični su naslovi bili. Tako da, počeo od toga od navijača pa do tada je bilo aktualno nasilje na sportskim manifestacijama, pa također, sećate se koliko je akcije sprovedena pravda za toga i toga. Da, za Uroša Mišića. Razumete, znači, mi moramo da imamo iste kriterijume nevezano ovde, ovo je politički tekst. Taj tekst nema nikakve veze sa realnom situacijom. Znači, šta nedostaje pravnoj državi? Država ima sve mehanizme, znači ima policiju, ima pravosuđe, ima tužilaštvo, ima sudove i treba jednostavno da se primenjuju zakoni. Niko nikoga ne štiti. Ko će sada, mislite da sam ja nekome, ko može nekoga da zaštiti? Mogu ja kao ministar da nekome nešto naredim da nešto ne uradi, a to se nikad neće desiti. Prema tome, to su gluposti koje idu ka tome da sada optuže državu ili nekog pojedinca iz države, da sada stoji iza nasilnika. Huligani su, huligani i nasilnici, nema tu moji, tvoji, čiji. Oni su neprijatelji naroda i neprijatelji države. Tome svi će biti pohapšeni i sankcionisani, ali to je naknadno. Dajte da uradimo nešto na prevenciji, odnosno da uradimo da se ovakvi... da se ovakva dešavanja izbjegnu, a ono što je do nas, to su pre svega saobraćajni prekršaji i mi ćemo voditi akciju zaista širom Srbije da upoznajemo ljude, da i apelujemo na ljude da, znate, jedna sekunda je dovoljna da neko izgubi život. A i sada neko, taj što izgubi sobstveni život, kažete... Ali evo, 37 povređenih, kako mediji kažu. Ali rizikuje živote drugih ljudi. Moramo sad da pređemo i na druge teme. Hvala vam, gospodine Dačiću. Jednostavno, bilo je neizbežno zbog ovih događaja svih u ova dva dana, da i to prokomentarišemo, a i način kako neki mediji izveštavaju. Bilo bi korisnije da su rekli kako je i došlo do tog slučaja i kako se to desilo sad. Pazite, videli ste i ovde i oko ovoga ubistva. Ja sam se tu čuo i sa bratom, sa kolegom ministrom iz Bosne i Hercegovine. A tu je bilo isto pokušaj neke politizacije. Pa ne, znate šta, došlo je do tolike konfuzije, tolike izveštavanja o tome da se krenulo od noža, pa ne znam ja, do neke likvidacije na licu mesta, pa različitih zlonamernih izjava. I ja bi zaista tu i tu hteo da pohvalim policajce koji su i pored svega toga uspeli da nekako dođe do da identifikuju ko su lice koja su počinila zločin. Nama je tu bilo bitno da se završi obdukcija, odnosno da se vide uzroci smrti. Šta je dovelo do toga? Da li je ta tuča bila, odnosno posljedica tuče, bila uzrok smrti? Obdukcija je to pokazala, tako da tu nema nikakve dileme. Ono što su bile izveštaje policije sa lice mesta, to je da nije došlo do gubljenja života, odnosno do ubistva na licu, da je neko preminuo na licu mesta, znači nije bila neka mafijaška likvidacija ili tako nešto. A ovo sve drugo je, pa onda se, da se ne stekne utisak da sada neko relativizuje taj zločin time što kaže da je i sama ta činjenica da je on doživio taj epileptični napad, nije rezultat bolesti, nego je posljedica, nije zbog bolesti neke, nego je posljedica udaraca. Znači, nema relativizacije ovoga zločina, ovaj zločin je. On se kvalifikuje, ako tužilac ostane pri tome, kao teško ubijstvo. I bez obzira što su sada to maloletne lica, gde se prema njima specifično postupa, znači, prema njima će se, oni će dobiti najstrožije moguće kazne. Da. Gospodine Dačiću, prelazimo na ove teme koje u regionu proizvode, možemo reći, i nestabilnost, a sve dolazi sa
proguravanjem na nelegalni i ilegalni način odmetnutog ambasadora Zlatka Lagumđija od predstavništva Bosne i Hercegovine da se usvoji takva rezolucija. Slušamo razne vrste komentara i sada već to odlazi tako daleko da čujemo i vidimo u onom oslobođenju sarajevskom komentare, naravno iz Hrvatske, takozvani analitičar Davor Đenero priča o tome kako je Vučić Putinov agent zato što se borio u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija protiv rezolucije o genocidu u Srebrenici. Da li vi možete ovo da razumete dokle to sad ide? Pa, znate što, oni ako tako budu tumačili, onda vi nećete, vi niko više i ne sme da brani nacionalni i državni interes. Svi moraju onda da dođu da pitaju nekoga sa Zapada šta bi mogli i šta bi smeli da govori. A ne, Hrvati i Bošnjaci mogu, a mi ne možemo. Hrvati, oni stvarno i nemaju šta da napadaju nas zbog Rusije. Čak, da se malo i našalim, svojevremeno je Mesić bio pozivan na proslave Dana pobede, a Tadić nije. Razumite? Znači, nemojte sad to da ne pričamo o tome koliko su im Rusi oprostili to što su ustaške divizije bile na Staljingradu, pa su ih preveli posle u crvenu armiju. To su takozvane crvene ustaše. Tako je, jeste. I onda su se oni vratili, došli u Jugoslaviju kao oslobodioci i otišli kao ustaše koje su napadale Staljingrad. Ali nevezano od toga, mi nismo ni pokrenuli ovu inicijativu, niti ovu rezoluciju. Oni su je pokrenuli, muslimani, odnosno Bošnjaci. Kako je bila njihova ideja? Njihova ideja je bila da to bude jedan potpuni debakl za Srbiju, da to bude jedna potpuna svetska osuda i da, na primjer, iza toga uslede neke praktične političke koraci koji bi mogli da eventualno ospore postojanje Republike Srpske kao genocidne tvorevine, da eventualno se pokrene... Mislim, su krenuli to pravcu Koraković i priča to i... Revizije te tužbe, koja je inače već jednom pokušana, ali sud nije htio da prihvati reviziju zato što nije donalo odluku u predsjedništvo, jer to nije sada na sudu vi morate da donesete legitimaciju da li postoji odluka predsjedništva. Ali nema ovih dokaza kako bi se mogla vršiti revizija ovoj rezoluciji o takozvanom genocidu. Nema ništa novo što bi moglo dovesti do revizije. Pa ne, naravno, to je sada, još jednom ponavljam, to je sada potpuno bez ikakvog motiva i razloga je sada ova rezolucija stavljena na dnevni red sa jednim olakim obećanjem zapadnih zemalja da će oni da preduzmu sve, da to prođe glatko i da nema nikakvih problema. U kojoj meri je ovo pravno? Ja mislim da mi naravno nismo zadovoljni što je rezolucija usvojena. Mi smo u startu odmah rekli, ja mislim da sam i kod vas više puta gostovao, to je da sam način glasanja u Ujedinjenim nacijama je malo specifičan. Ja sam to 100 puta govorio, čak i posle, sećate se, Interpola i UNESCO. Znači, u celom tom sistemu Ujedinjenih nacija se glasa tako da se ne računaju glasovi uzdržani, oni koji nisu u sali, oni koji neće da glasaju. Ali uopšte ideja preglasavanja rezolucije o genocidu. Nego se samo računaju glasove za i protiv. I sada, teoretski, može da bude 10-9, ta rezolucija će da prođe. A da bude 160 uzdržanih ili da ih nema u sali. E, koristeći tako nešto, oni su vršili pritisak na mnoge zemlje da ne budu protiv, nego da, eto, budu uzdržane. I mnogim zemljama je to bio lakši izlaz iz toga da ne moraju da, znači, trpe neke posljedice toga. Tako da ta brojka od 84 koji su glasali za, u odnosu na 193 koliko imaju članova Ujedinjene nacije, znate, to je ipak poraz. To je toliko malo u odnosu na njihove očekivanja da sam siguran da analitičari koji se time bave u velikim zemljama su veoma razočarani. Pa čuli smo Senada Hadži Hafizbegovića, čujemo i ove druge. Videli smo da se ta rezolucija svela na proglašavanje prvoklasnih, drugoklasnih, trećeklasnih žrtava s jedne strane. I da li ovo treba da bude politički i moralni žig na srpski narod? To je trebalo da bude tako doneto da bez obzira šta piše u toj rezoluciji, jer ta rezolucija nije ni doneta zbog toga što piše,
zbog toga šta piše u rezoluciji, jer ona nije pravno obavezujuća i nju će primjenjivati samo u principu one zemlje koje su i glasale za. Da. Mada te zemlje i onako već ko znam koliko godina, već i same i bez odluke Ujedinjenih nacija obeležavaju taj dan. Ja sam u Australiji bio kao ministar unutrašnjih poslova pre više, ja mislim, 10 godina. Oni su i tada imali već zabeležen taj dan Srebrenice u obeležavanju. Pošto je ovdje skoro polovina ovih koji su glasali su iz Evrope ili iz zapadne hemisfere, znači Australija, Novi Zeland, ovamo Sjemičke države, Kanada i tako dalje, i plus evropske zemlje, vi sad onda vidite da je svega 40 zemalja van tog zapadne hemisfere u stvari se pridružilo rezoluciji. I to je za njih veoma bolno. Zašto sada afričke zemlje se nisu masovno pridružile? Zašto azijske zemlje, latinoameričke zemlje? Pored svih pritisaka koje se vrše. A drugo, podsjetit ću da ta tema je mnogo nezahvalna. Jer to je tema. To nije tema sada borba za Kosovo i Metohiju. Gde bi, naravno, mi... Ja odmah sada mogu da potpišem da bi mi na tom glasanju osvojili više od 100 glasova za nas. Jer takva je situacija. Ovdje je reč o temi koja je neprijatna za razgovor uopšte. Znači, je tada ispade da vi sada osporavate neki zločin i sada vi nekoga ubeđujete, aj, molim te, nemoj da glasaš. Ispada kao da mi branimo neke zločince. I u tom pogledu je velika zahvalnost ljudima što su uopšte razumeli zašto se mi bunimo, zašto se predsjednik Vučić toliko angažuje. Ja sam isto pozvao više od... Ja sam 73. ja mislim da sam pozvao do 2. maja. Ja sam 2. maja prestao da bude ministar i onda se nisam time bavio. Onda sam zvao kao potpisnik vlade. Ali i Marko Đurić je nastavio da zove. Znači, mi smo kao ministri sigurno se čuli sa više od 100 ministara širom sveta. I što su vam govorili? Pa evo, vidite, znate, većina njih je u suštini... uvek su govorili, mi ćemo da vodimo računa o interesima Srbije, mi smo prijatelji i sve to. Ali veoma teško vi možete od njih da izvučete sada kako će baš da se opredele, baš imajući u vidu težinu ove teme. E, znate, sad pričaš sa Uzbekistanom. Uzbekistan, svaka druga njegova rečenica mi kaže, ali znaš, ovdje živi 85% muslimana. Razumete? A oni su opet nisu glasali. Nisu glasali za. Onda imate mnogi muslimanske zemlje, kao što je Nigerija, koja je jedna od najvećih muslimanskih zemalja, koja je bila uzdržana. Znači, Emirati, kao što ste i sami rekli, Emirati, znači, značaj Emirata je zato što Emirati za sobom vuku, odnosno imaju uticaj na nekoliko veoma važnih zemalja, Oman, Bahrein, Maldivi, Sejšeli, to su sve muslimanske zemlje koje prate otprilike liniju šta rade Emirati. Onda Alžir i Maroko, isto tako. Znate, to su zemlje koje su muslimanske. Ogromne velike zemlje. I ja se zato sada ljutim na neke zemlje. Nije sad to za javnu raspravu od toga. Naprimjer, ako su Alžir i Maroko bili uzdržani ili nisu glasali neke muslimanske zemlje, pa što je Tunis morao da glasa za? Shvatite me. Egipat i tako dalje. Ali zato moramo da cenimo Mađare i njihovo glasanje. To je sada za, eto, to predsjednik Vučić i ja, tako kad sednemo pa imamo papirče i sada, pošto smo to pisali, ko, šta, kako, svaki dan se informisali, e sad mogu da kažem, eto, krivo mi je ovaj sad predsjednik Bisao, Gvineja Bisao, jedan dan priča ovako, jedan dan priča onako. Posljednji naš razgovor s njim je bio da ćete glasa protiv rezolucije, on je glasao za. A što da radite? To je takav je život. Ha, dobro. Ali zato ste na drugoj strani dobili neke zemlje za koje možda niste očekivali da će da glasaju. Znate, Monako nije došao na glasanje. Čekajte, niko nije računao Monako da će biti na našoj strani. Ali to je sada i rezultat jednog prethodnog rada i sticanja prijateljstava. Ono na čemu je i predsjednik Vučić radio svih ovih godina, bio u poseti. Albert od Monaka je bio u poseti. Tako je, da. Ali gospodine Dačiću, evo, Mađarska je bila protiv. Neću da kažem da li je, pošto ćeš ti da se buniš za to, ali
ja sam mu poklonio dres Partizana. Dobro. I sad da ne ispadne da je zbog toga, ali to je stvarno jedna priča kada me je odredio predsjednik Vučić da ga ispratim i sad on meni kaže dan pre toga, kaže, znaš šta, ja sam kao mali, kaže, celo djetinjstvo sam proveo u dresu Partizana. Ja kao, kako je dres Partizana, otkud? Pa kaže, tad je Partizan dolazio na neki turnir u Monaku. Partizan je tada imao kad je on rastao, imao dobar tim i sve to. I kaže, ja sam gledao njihove utakmice tamo. A to je davno bilo, tako? Ne, i dali mu dres. I on je cijel život nosio taj dres, ono, igrajući u njemu i ja mu onda pripremim za odlazak dres sa njegovim imenom. Moram da vam kažem da imam i ja jedan dres Partizana, iako sam zvezdaš, nema veze, naš je klub, ne mogu da budem protiv Partizana u tim okolnostima. Može, slušao sam jednom, kaže, navija protiv Partizana i kad igra za... Dobro, to se ona šalila, nema šanse. Nije to baš tako u stvarnosti. Ma vi ste ekstremisti. Dobro, ali moram da vas pitam, evo, izvini Ceco, evo, Mađarska je glasala protiv. A da li vas boli ovo crnogorsko za dva puta i juče i pre neki dan u ovoj parlamentarnoj skupštini NATO-a? Znate šta, ljudi sad oni misle ja imam nešto protiv Crne Gore ili protiv ljudi iz Crne Gore koji ovdje žive. Ja nemam ništa stvarno protiv, ja nisam iz Crne Gore, ja nemam to neko opterećenje. Mene samo boli kad neko želi da uživa sve privilegije i po jednoj i po drugoj liniji. Znači, u istu vreme. Znači, to je mene... Kad zatreba. Jeste, to mene nervira. Inače, ovo sve drugo, ajde, doneli ste odluku, šta sad da radimo i tako dalje. Ali mene sad samo nervira da sad kad si ovde u Beogradu, ti si ovaj veliki Srbin, a sada kad odeš dole, onda ćutiš ili se ponašaš suprotno i pričaš o nekoj opasnosti koje dolazi iz Beograda. Eto je da. I to nije u redu. A istorijski gledano, to nije glasanje protiv Srbije, to je glasanje i protiv Crne Gore. Jer znate šta, sve što smo radili u istoriji, radili smo zajedno. Evo pogledajte sada, ako pogledajte kad je bila u stvari Srebrenica. Tad je bila država. Koja je država bila? Savez Republike Jugoslavije. Čekajte. Srbija je uvela jedna od dve republike. Srbija je uvela tada sankcije na Drini, zbog raznih okolnosti, a preko Crne Gore je išla sva pomoć za razne paralelne formacije i ostalo. Sjećate se kakva je bila uloga Crne Gore oko Dubrovnika i ostalo. I sad oni svi prebacili odgovornost na Miloševića, na Srbiju i tako dalje. I to je sada, to nije u redu, zato što je to deo zajedničke istorije. Ali dobro, da neću želati da pričam o tome. Dobro, ali vlada nervoza. Ja mislim da običan narod, građani to ne zaslužuju. Da, običan narod između građana Srbije i Crne Gore postoji jedna neraskidiva veza i ja ne vidim bliži narod uopšte i bliže ljude nego što su to ljudi iz Crne Gore. Milan Knežević kaže da mu Spajić obećao da će biti... Pa tako kaže Milan, vidim da ovaj se buni, da kao nije tačno, ali dobro, Milan je rekao da idu na taj detektor laži, pa neka utvrde. Što je potpuno moguće. Vi ste ministar unutrašnjih poslova, pa ima kod vas mogu da dođu na... Mogu slobodno da dođu. E, dobro, ali vlada velika nervoza zbog ovih rezultata koji su bili neočekivani. Konaković je pozvao Vučića u Potočare na komemoraciju i na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija 11. jula, rekao je da može da se ogrne zastavom. Ako želi, sa druge strane, predsjednik je to okarakterisao kao, evo, nešto što poziv na njegovo ubistvo. Danas se mediji, ti neki mediji o kojima smo govorili, već imaju takve naslove. Kažu, sad svi ljudi na planeti prete Vučiću ubistvom. I negde ironično posmatraju čitavu stvar. Mi znamo šta se desilo u Potočarima pre 9 godina. Do dana današnjeg niko nije procesuiran za napad na predsjednika Vučića. Pa jesu, pričali smo o tome kada je Fico... Ali ti mediji su se tako sprdali i sa Đinđićem. Kada je Fico bio ranjen i napadnut i... Upravo smo i pričali o tome da je najteži deo svega ovoga i najveće posljedice su to kad se stvori jedna atmosfera u društvu, da je nekoga moguće i da to nije nikakav problem, da ga svi mrze, da svi očekuju njegovo ubistvo, da čak ne bi se mnogo ni tugovali zbog toga, da ne kažem da bi se mnogi radovali. I da je onda potpuna jedna legitimizacija mržnje prema Vučiću sa aspektom da nemaju ništa protiv ni da ga neko likvidira.
E, zato, onda kada bezbednostne službe rade na tome, kada, na primjer, svakog dana vi imate neke prijave, kakvi sve ljudi, ajde, pričam samo o društvenim mrežama, ne pričam sada o tome šta se dešava u nekom realnom životu. Znači, kad imate samo sa društvenih mreža, kad pratite, vi svakog dana sigurno privedete ili uhapsite nekoliko ljudi zbog tih pretnji. Kručni sobor ovo je. Jest, pretnji i predsjedniku, ali i nekim drugim predstavnicima najviše vlasti. I zato je, zato je bitno da mi nastavimo sa jednom takvom politikom. Niko nema pravo nikome da preti, niko nema pravo da... To je jedno od najtežih krivičnih dela. Ugrožavanje sigurnosti. A kako razumeti kada neko nekome na ulaz na vrata od stana lepi političke parole? Pa to su, a to znate, ja sam imao te, mi smo imali te slučajeve i pre 2000. godine i znam kako to izgleda i to je, znate, to svi ljudi bi trebalo da imaju neku elementarnu zaštitu od toga da niko ne sme nikoga da maltretira u ovoj zemlji. I to je zadatak policije. Ali opet pozivam građane da budu kooperativni u svemu tome i da se zajedno izborimo protiv nasilja, protiv i nasilnika i onih koji opravdavaju tako nešto. Pa, govorili ste i juče u Hali sportova o tome koliko je važno jedinstvo, koliko je važna sloga u ovim teškim vremenima i negde ste tu pominjali i Kosovo i Metohiju i uopšte čitavu ovu situaciju oko rezolucije. Dakle, važno je to jedinstvo. Pa kako da ne, to je glavni razlog zašto smo mi zajedno na ovim lokalnim izborima. Jer znate... Nisu samo lokalni izbori u pitanju. Pa, ali to kažem, znači mnogo nije sada ovo pitanje, sada da je to neko smatra da su ti lokalni izbori uvek neka druga liga tih izbora po značaju. Ovde nije tako, ovde je reč o velikom broju opština i gradova u Srbiji, ali nevezano od toga, ovde se zaista kampanja ne vodi... ne vodi po tim sredinama i o nekim lokalnim, komunalnim temama. Znači, ovdje je veoma bitno da ljudi znaju kakva je politika tih stranaka koje se kandiduju na ovim izborima. I zato je potpuno logično da kada imate ovakve pritiske na Srbiju, kada imate jednu situaciju koja možda nije bila teža od bombardovanja do danas, od agresije na našu zemlju 1999. godine, potpuno je logično da se onda ta podela vrši u odnosu na stavove vezano za najvažnije državne i nacionalne pitanje. Da, da. I to je ta linija razgraničenja. I zato smo mi zajedno. Znači, da bi samo jaka Srbija jedinstvena može da uspešno odgovori na takvu vrstu pritisaka. I to je i bio razlog. Mi smo veoma lako i brzo se dogovorili da pravimo te zajedničke koalicijone liste i ja želim, i to, ja mislim, funkcioniše bez ikakvih problema. Gotovo u celoj Srbiji možda ima svega nekoliko opština gde idemo samostalno. I pozivam, želeo bih da pozovem sve članove, simpatizere, birače Socijalističke partije Srbije, da, ali naravno i Jedinstvene Srbije i Zelenih Srbije koji su na našoj listi i Saveza penzionera i Udruženja Naša Drina, koje je također na našoj izbornoj listi, da pozovem sve da izađu na izbore i da glasaju za našu zajedničku koalicijenu listu koja se zove Aleksandar Vučić. Srbija sutra, tako kažem, pošto je u svakom gradu poseban slogan. Tu je Socijalistička partija Srbije na drugom mestu, odmah posle imena Aleksandra Vučića i moje ime. I to je, ja mislim, to je osnovni preduslov da možemo ne samo da imamo garanciju za zaštitu naših nacionalnih i državnih interesa, nego i za ekonomske projekte koje nam naravno slede. Jedna tema još, znam se nameće, ne možemo je ispustiti iz vida. Albanci napali srpsku decu u Budvi na fudbalskom turniru. Starija grupa Albanaca upadala im noću u sobe, bacali petarde na njih, vređali ih, maltretirali zajedno sa roditeljima i o svemu tome nije bila reakcija organizatora niti relevantnih službi tamo koje bi trebali zaštiti tu decu koja su sad traumatizowana. Kakav je to način i da li oni misle da gde god su u čoporu da mogu da napadaju Srbe gde god ih sretnu? Pa dobro, kažem vam još jednom. Kako je to vaspitanje? Mislim da imamo... Opštu hajku na Srbe. Da imamo jednu takvu situaciju da bi zaista pozvao sve naše
sve naše aktere na političkoj sceni, na društvenoj sceni, tako kažem. Znači da osjećaju Ministarstvo unutrašnjih poslova i policiju kao svoje saborce. Znači, pa i oko ovih tema. Neka nam se odmah svako obrati. Neka nam se odmah, znači, mi možemo da utičemo, da zovemo crnogorsku policiju, da oni reaguju. Drugo, mi imamo određene i dogovore i patroli još od ranije, još od pred 10. godina, sada kad je letnja sezona. Mi imamo našu policiju dole na crnogorskom primorju. Yes. Kao što ima i 10 zajedničkih patrola sa kineskom policijom koji su ovde zbog Kineza koji su ovde u Srbiji. Znači, ja zaista molim sve da svako god ima, ovo je narodna milicija, da tako kažem. Ajde, možda neko će da me optuži da gledam u prošlost, ali znate, nije, zašto zaista, je to je taj koncept je stvarno koncept koji je dobar. A to znači da sad građani da poštuju i da veruju policiji. Isto tako da policija poštuje građane. Znači da nema maltretiranja, da nema bahatosti. I to je onda ostvarivanje jednog odnosa, ja sam rekao, i našim ljudima na tom kolegijumu sa načelnicima policijskih uprava po Srbiji. Organizujte druženja sa decom, sa porodicama. Imamo sada dan policije 23. juna. Sećate se da je to ranije uvek bilo na Makišu. Ja hoću da to vratim. Ranije je to bilo i drugi datum. Mislim, 13. maja. Ranije je bio 13. maja, ali to je bilo u socijalizmu. Ako me se sete, sete, ali tako? I dan danas ima veliki na to. Svi redom čestitaju taj 13. maj. Ali je dan policije sada promenjen. To je dan, to su trojice, odnosno dan kad je izbio sukob na Čukur Česmi ovde u Beogradu i to se slavi kao dan ministarstva i slava dan policije i slava ministarstva unutrašnjih poslova, ali on se pomera svake godine po verskom kalendaru i ove godine pada 23. juna. Ali hoću da kažem da taj koncept, da dan policije bude na Makišu, gde će svako moći da dođe sa porodicom, da odgleda šta treba da odgleda, da ima jedan zbor, znači da može da deca mogu da se druže sa policajcima. Nećemo moći da ih plašimo sa policajcima. Evo vidite ovako, Hotel Park. To je tačno, ali ovaj... Da, ali ovaj slučaj je, vidite, Hotel Park, tačno da su provocirali. Decu iz Srbije uzrasta od 8 do 12 godina maltretirali 4 godine stariji albanski tineđeri. Da li ima nekih zemalja za koje biste rekli građanima Srbije da nije baš bezbedno da idu na letovanje? Pa mislim da je to teško. Teško je to reći. Teško je uopšte, znači, da nekoga savjetujete, jer ljudi neće da poslušaju. Mislim, ja se sećam, kada smo vršili evakuaciju ljudi u Tunisu, kada je bilo onaj teroristički akt. I sada znam, tad je Toma Nikolić bio predsednik, zove me hitno da se angažuje. Ja sam bio ministar spoljnih poslova tada. Da vidimo da se angažuje avion, kukaju ljudi da se vrate itd. Mi poslali avion. Ono, ljudi hoće da idu tim avionom na letovanje. Znači, vi dolazi, ceo avion dolazi na letovanje, a ovih beže otuda. Neverovatno. I to je bila situacija. I sad vi sad treba nekome... Kad su već platili aranžman, nema veze. Onda ovi što su se žalili da će da se vrate, oni među vremenu odustali. I tako da vi sad kad pogledate to, teško možete nekoga da savjetujete da iz političkih ili bezbednostnih razloga baš... Iz bezbednostnih, ne političkih. Ali iz bezbednostnih razloga mi se trudimo da pratimo te najave koje dolaze od bezbednostnih službi, pre svega. Ali još jednom kažem, molimo da svi budu spremni da pozovu ili Ministarstvo unutrašnjih poslova, znači našu policiju, ili naše ambasade u tim zemljama gde se nalaze. Puno hvala što je gost našeg. Sad idemo da otvorimo vatrogasnu stanicu u Beogradu na vodi. Evo, znate šta... Hoću da kažem da je to jedan veoma važan sektor, taj sektor za vanredne situacije. To su, nažalost, nalazimo se u takvom dobu da klimatske promjene su takve da vi ne znate koja nesreća može da vas zadesi. E, sad tu je bitno da mi osposobimo te snage, bitno je opremanje, jer znate, ako vi nemate odgovarajuću opremu, može neko da žrtvuje svoj život koliko hoće, ali neće moći da... Da se izbori sa tim. A, na primjer, ako nemate
opremu koja može da gasi požar na velikim visinama, od toga nema ništa. I zato mi moramo da opremamo taj deo našeg ministarstva unutrašnjih poslova. I ova u Beogradu na vodi, kao što znate, ima sve više ljudi, ne samo koji žive tu, nego koji su svakoga dana. To je maltene jedna druga kuća, velikom broju ljudi od naše dece pa do starijih, i zato taj deo grada će dobiti jednu modernu vatrogasnu stanicu. Lepo. Mnogo hvala. Hvala.